sa Galci došli na nas, ćemo da gledamo vaše mimove što ostavljate na našem Discordu. A ja ću da ih gledam u sledeću epizodi od kapiranja Pinipaja. Dobrodošli, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal, zapratite me na Instagram i nešto će vam se lijepo desiti u narednih 24 sata. Ako možda dođem i kući i masiram vam noge, ne znam, možda se čak i to desi. Dajat ćemo vaše mimove, ocenjivat ćemo vaše mimove, da, počeli smo i to da radimo ocenjivanje mimova, ovo je duks koji ćemo koristiti. Mimova, tako da bit ću poznat po tom i neću nikad da ga perem. Kaže, šta ti je bilo s ušima? Kaže, kiknuo sam u masku. Fum, brate, povuče se maska skroz uši, brate, ovako, doviđenja. Žao mi je, ali istina, to se dešava, meni se to desilo, zato imam dugu kosu pri pokriju. Čale kad prođe wall ride nakon 6 pokušaja, čale kad mu se odjednom pojavi TNF na ekranu. Znači, nema lepšeg osjećaja, ljudi moji, to je meni užitak, znači ja svako jutro ustanem i motivisan sam za dalji život samo zbog toga. Kaže, jedan sat ovdje je 7 godina na zemlji, super, ovdje ćemo sačekati da GTA 6 izađe. Brate, kakav mi! Moj omiljeni film Interstellar, povezan sa fun factom oko crne rupe i sa još jednim fun factom da GTA 6 apsolutno nikad neće izađe. Perfektan mim. Nastavnici su nas pitali šta ćemo da budemo kad porastemo, ali nas nikad nisu naučili kako da radimo ni jedan posao. Pa kako, brate, jesu. I ako je nastavnik, to ti je onda, šta, osnovna škola, šta će on koji kurac za tuči? To je isto ko kad položiš samo teoriju za dozvolu i misliš da znaš da voziš. Kako sad, pa ne možemo. Svi računaju ko je kad rođen osoba koja je rođena 2000. Jebote, ono, bukvalno znači, ono, koja je godina, toliko godina ima, brate, koliko to dobro zapo. Ja 98, ja moram uvijek da dodam 2 godine više. Hexagon, heptagon, oktagon, never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna go around and desert you, never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna go around and desert you. Radimo heist i trkamo se GTA 5 live stream 51 jebenu godinu. Meni nije jasno kako, znači kako je ovaj stream, kako piše uopšte, kako je YouTube stavio 51 godinu. Meni nije jasno. Kad kažu da muža više neće snimati GTA 5 trke i The Forest, mi. Aaaa, shit, here we go again. Snimam trke, ne snimam Forest, zato što nemamo šta da radimo. Čekamo drugi deo, ali trke snimam. Ne snimam ni trke. Če snimam? Content, muđa, PewDiePie. Ali kako, šta sad, ja radim kao bolji content od PewDiePie-a. Pa ja mogu da potvrdim da radim bolji content od PewDiePie-a. Ne može mi niko ništa, ne može niko mi priđe, veliki pozdrav. Razvijene države koje će možda imati drugi talas korone, Srbija koja će uskoro treći talas. Bukvalno tebra, znači mi, znači... Mi smo, ko da korona kod nas nastala da sunce tije. Doktor pita muđu kako bi opisao mentalnu bol muđa. Ovo nije samo ja da opišem mentalnu bol. Svako ko je bar malo normalan bi rekao da je ovo nenormalno. Ako se to uopšte tako kaže, ne, apsolutno nemoj. Ali jebeno ljudi, kome ovo može da izgleda lijepo? De, ljubim vas, ljubim vam jaja, de, molim vas, ljudi! Ono kad pevaš i pišeš sastavi srpskog u isto vrijeme, Sharingan! Da, vrati, ja isto tako radim više stvari u isto vrijeme, bukvalno sam u fazonu tebra, kakav sam ja, Shinobi, sela skrivenog u lišću, jebote. Mali ja kad pokušavam biti kao moj idol, pa ko ti je jebeni idol, Devito? Dolazi Deda Mraz, uzima pismo od ovog malog klinca, on je rockstar kao, uzima pismo od ovog klinca i klinac napisao na papiru kao želju, hoću GTA 6 i Deda Mraz uzme jastuk i uguši. Ne uzmo pištolj da ga ubi. Nikad nećemo da vidimo jebeni GTA 6, ja kad vam kažem. Kad ti mama kaže da idete kupite novi komp, RTX, monitor, pički matnika, ali budžet je $100. Nosi laptopovaj. Ljudi moji, da vam nešto. Ja ne znam da se sećate te epizode Sunđa Boba kada su nosili onu picu.
kroz onu pustinju i sve, ono, prošli sve i svašta, lignio se avion, samo donesu picu. E sad, ja sam to gledao sve na nemačkom jeziku i onda znam nemačku verziju. Tako da svako koji je gledao preko satelita Sunđa Poba i seća se te epizode, seća će se ovog. Digla se krabe, pizza, es dich jere pizza für dich und mich. Naučno je dokazano da muđa ne vidi zelenu boju, ali tebra, ne vidim uopšte ja lepo nijance boje, ali ti razumeš priliče. Kad ti neko kaže ćuti da vidim, tebra, znači, apsolutno mi u mozak ne ulazi kako i mozak funkcioniše, ali to i ja kažem, tako da opraštam. Meme review i Reddit reactions, dva dugmića u isto vrijeme pritiskamo i ja kažem naravno da da, zato što bukvalno možemo da radimo kako hoćete. Meme review, mimovske recenzionalne frekvencije ili Reddit reactions, sve jedno. Mimovi su mimovi. Kasirka, vaš račun je 18 dinara, ja dajem 20, ja, u redu je, ne treba kusu. Debra, reši! Muđa, GTA 5 i Maldivi. Bukvalno sam isti, samo što mi pupak izgleda ko krater. Ali dobro, kada stevke smrša, bit će možda bolje. Kada izgubiš u igrici, ali ti roditelji spavaju. Če da cepa, jao, ništa gore. Ljudi, znači sad ću da vam kažem nešto. Ne ljutite se na vaše roditelje kada vam jebeno viču na vas zato što spavaju, a vi se derete ko pilmezi. I meni se to dešava. A pogledajte šta? Ja zarađujem od toga što se derem. I opet mi dođe majke u sobu i kaže mi, ebe, prekini da se derem. Tako da, od toga svega što sam ja sad ovdje rekao, možemo da zaključimo samo jedno. Mi smo ludaci što se derem. Da pustimo ljude da spavaju. Tako da, tiše bre malo to i kad će da udariš nešto, uzmi flašu i stegni je 10 puta lepši osjećaj. Punemiti se. I ovaj kraj videa bih želeo da posvetim svima vama, da ne gledam mimove, nego da vam kažem hvala na ogromnoj podršci u posljednjih nekoliko dana, zapravo u posljednjih nedelju i po. Hvala vam ljudi puno što ste tu i što podržavate i što mogu da se oslanjam na vas kao što vi možete oslanjati na mene i onda možemo zajedno da se oslanjamo i niko nikad neće pasti. Hvala vam imam neke stvari spremne za vas, evo sada završavam još malo vožnju, mislim, provozao sam danas 10 časa, ako me razumete. Spremio sam još neke stvari, radim nedjeljni vlog, evo mi je kamera ovdje, samo je prazna, tako da morat ću da je napunim nekako. Vidi izlaze svaki dan u 9, ako hoćete da učestvujete u giveaway-u, imat ćete link dole u opisu, idite, učestvujete u giveaway-u na Instant Gamingu, poklanjaju igricu po želji, tako da ne bi bilo loše to da radite. I zapratite me na Instagramu, zapratite kanal, zato što prešli smo 1.860.000 suba. Još malo smo na 1.9 milijone, znate što to znači? Već imamo meme review ponovo, ali sa nekim, ne znam s kim, ja s kim, nemam pojma, moja mama ne kapira mimove, ne znam kako bi se im radio meme review. Ali vidjet ćemo, s nekim ćemo da radimo meme review, možda opet sa Čaletom, vidjet ćemo. Kada subajte se obavezno na kanal. Vidimo se, hvala vam na gledanju, budite mi zdravi i pravi, ostanite tako lepi kakvi jeste, nemojte nikada dozvolite da vam neko kaže da niste lepi, zato što ste za mene prelepi, i to je to, veliki pozdrav, ono, peace, čao, aj zdravo.